U narednih 10 minuta predstavit će nam se Marijan Milovanović, kandidat SPS-a za člana savjeta mesne zajednice Novi Banović. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli i pozdrav svim slušalcima Radio Stare Pazove i nadam se našim biračima. Na samom početku i za vas dežurna pitanja, da li ste zadovoljni uslovima života u vašem mestu u Novim Banovcima? Uslovima života u našem mestu nismo zadovoljni, tu treba puno toga da se promeni. U oblastima kojima bi hteli da promenimo, to je prvo zaštita životne sredine. Zatim dalje trebalo bi da poboljšamo ispravnost naše vode, pijaće vode koja nije u zadovoljavajućem stanju. Zatim trebalo da nastavimo izgradnju kanalizacione mreže koja nam je maltene rak rana, da sve ulice dobiju kanalizacionu mrežu, isto tako i asfaltiranje ovih ostalih ulica. Zatim u našem mestu trebalo bi da uredimo obalu Dunava, da bi mogli ponovo kao nekad u dobra stara vremena da se kupamo na našem lepom Dunavu. Za naše drage penzionere treba da obezbedimo nove uslove, znači nov dom za penzionere, da bi oni mogli da se druže i da im bude mnogo, mnogo lepše. Poseban akcenat bacili bi na prijavljivanje građana u Novim Banovcima, jer znamo da u Novim Banovcima ima mnogo stanovnika, preko 10-15 hiljada stanovnika, međutim, mnogo njih nije tu prijavljeno. I onda dolazi se u pitanje i upis u vrtiće za hitnu službu i sve to, da bi oni ostvarivali svoja prava, znači trebalo bi svi ti građani koji nisu prijavljeni da se evidentiraju i da se evidentiraju kako bi ostvarivali ta svoja prava. Ono što je mnogo bolno u Banovcima, to je i treba organizovati aktivnosti u borbi mladih protiv poroka kao što su droga i alkohol. Zatim, to su uglavnom ukratko neke stavke koje bi trebalo da se promene i da bi život građana bio mnogo, mnogo bolji. Drugo dežurno pitanje, mada ste već dobrim delom odgovorili, jeste u kojim oblastima ćete unaprediti život građana iz mesta iz koga dolazite? Pa uglavnom sam, što kaže, sve to otprilike odgovorio, tako da ne bi se vraćao. Treće pitanje, iz kojih izvora planirate da obezbedite sredstva za realizaciju obećanja ili planova koje ste saopštili vašim sugrađanima? Sredstvo bi trebali da obezbedimo iz budžeta opštine, koji bi trebalo ravnomernije i malo bolje da se raspodele, i još i da pozovemo i građane i privatnike koji bi svojim, što kaže, donacijama učestvovali u našim projektima koje bi osmislili i koji bi bili ostvarljivi. Za vaše predstavljanje ostalo vam još oko 6 minuta. Na kraju četvrto pitanje je vaša poruka biračima. Poruka našim biračima bi bila: glasajte za nas prave domaćine i vašim glasom dajte nam da opravdamo vaše poverenje i ujedno znate nas koji smo. To je sve. To je sve. Hvala vam na pažnji, poštovani slušalci i gledalci, vama hvala na učešću u našem programu. Bio je gospodin Marijan Milovanović, kandidat SPS-a za člana saveta mesne zajednice Novi Banovci.